pozdrav za sve koji prate Triangle. Nalazimo se u Ahile Borilačkoj akademiji. Sa nama je Marko Radaković. Mare, tebe očekuje meč na Megdanu u Beogradskoj areni protiv Nikola Joksovića. Ti Nikolu znaš i od ranije, momak koji je radio nekoliko puta sa tvojim bratom. Imaš sad priliku da osvetiš Milanov poraz. Kaži mi prvo kako potiču pripreme za ovaj meč. Prvo pozdrav vama i svim pratiocima Triangle TV-a i želim da se zahvalim u svoje ime, u ime svih boraca što radite svoj posao na način na koji ga radite i da pozovem sve koji vas prate, da nastave da vas prate, oni koji ne prate da počnu jer stvarno imaju šta da vide, jer ne sjećam se da je iko skoro radio ovakav posao za Hvala puno, znači nam to. Tako i uskoro će KSV, imate posla oko toga, radite ovaj countdown, kako se već zove, odlična vam emisija i samo tako. Hvala lepo. Što se tiče mog meča, tako je, radim meč na Megdanu, Megdan 6, mislim da zove Megdan 21. veka, 9. decembra u Beogradskoj areni, odnosno Štark areni, kako se sada zove. Radim sa Nikolom Joksovićem. Nikola Joksović je momak koga ja igrom slučaja vrlo dobro poznajem, jer eto, kao što si rekao, već 4 puta, ja mislim, radio sa mojim rođenim bratom, sa Milanom. Mislim da je 2-2, da je trenutno nerešeno. 2 amaterska dobio Milan, 1 je dobio Joksa i on je profesionalni u junu na Megdanu je dobio ponovo Joksa. Joksa pre svega odličan momak, a zatim i odličan borac. Ovo je momak koji, kao što sam rekao, igrom slučaja sam ga pratio kroz amaterske mečeve, odličan borac, jako talentovan, uporan i momak koji iz meča u meč dolazi sve bolji. I svaka mu čast na tome, ja skidam kapu. Ja sam trebao prvo da nisam radio meč od marta ove godine, trebao sam da nastupim na Megdanu u Sremskoj Mitrovici, pa je to igrom slučaja otkazano, pa je onda bilo nekih indicija da ću nastupiti u novembru na ovom KSV-u, pa opet se nešto izjelovilo, tako da sam u suštini, ja sam išao iz kampa u kamp. Imao sam pauzu nekih 12 dana za odmor, kao što svi leti jul, avgust, klasika, tako da sam išao iz kampa u kamp i u vrlo dobroj sam fizičkoj formi. Izvini što te prekidam, skoro nisi bio ovako spreman, koliko te ja poznajem, nikad možda čak. Puno sam radio jer me ta fizička forma koštala u svojoj profesionalnoj karijeri dosta, poprilično, tako da sam valjda mi došlo, što bi rekli, dupeta u glavu, da moram malo da poradim na tome, tako da sam poslednjih godinu dana posvetio puno baš tome, kao i svim segmentima ostalima, ali najviše u tom fizičkom aspektu, tako da mislim da sam napredao, što se vidi na sparingima, sad smo vršili danas jedan sparing, poprilično se osjećam dobro dišem, ali opet sačekat ćemo meč pa ćemo vidjeti. Mislim da sam jako napredovao kako u tom segmentu, tako i ostalima, ali ajde sačekajmo taj meč da vidimo. Što se Jokse samog tiče, ja smatram svog brata Milana, ne zato što je moj brat, nego ga stvarno smatram jednim od najtalentovanijih momaka u regiji. Sigurno. I Joksa je samom tom pobedom nad njim dokazao da i on spada među najtalentovanije momke, tako da me sigurno čeka težak meč, kako mene, tako i njega. Nema tu zle krvi kao ja sad idem da osjetim brata, dobro, to je sad, zvuči kako zvuči, ali taj momak je pre svega odličan momak i nema zle krvi, tako da neka bolje pobediš. Tako je. Megdan održava svoj 6. event povedu u Beogradskoj areni. Velika stvar, skoro nešto nije bilo tako veliko u Beogradu. Šta misliš, kako će publika to da isprati? Pa, ne da skoro nije bilo ništa tako veliko, nego nikad nije bio event koji će da primi 15.000 ljudi. Mislim, arena prima toliko, uglavnom su eventovi, plafon primali 2, 3, 4.000 ljudi ovde kod nas, tako da mislim da je i KSV koji će se održati u Zagrebu velika stvar za regiju, a i Megdan, naravno, dobro, KSV, da... Kako to, recimo, nema ništa, pa onda u mesec dana tako dve velike stvari? KSV, znači, evropska promocija, Megdan radi odličan posao ovde u regiji i mislim da ćemo napuniti Beogradsku arenu. Karte treba da se puste ovih dana u prodaju, tako sam načuo, tako da kupujte karte na vreme
da vam ne bi bilo žao što ste propustili spektakl. Koliko ti znači što ćeš nastupati u Beogradskoj areni? Mislim, velika je stvar to. Pa Retko koji znači, sportista može se pohvaliti time. Znači mi zato što je ovo najveći event ikada u istoriji srpskog MMA-a, ne srpskog, nego možda, dobro nije u regionalnom, ali u srpskom MMA-u jeste sigurno. I onda naravno da mi je drago što sam deo jednog takvog eventa, jer će taj event definitivno biti zapisan u istoriji kao najveći event, prvi najveći event ikada u Srbiji. U slučaju potencijalne pobjede nad Joksom, šta misliš, šta je tvoj sledeći korak? Da li si razmišljao o tome? Ja se nadam se pobedi, vredno radim na tome, uz dužan respekt prema Joksi, ali naravno i on momak... Svako ulazi da bi pobedio. Tako je, ja prvi put kad budem ušao sa mišlju da neću pobediti ili ne znam tako, ja neću ući jer jednostavno bataliću sport, povući ću se. Tako da smatram, idem na pobedu, da ću sve od sebe da tako i bude. Kilaža mi je odlična, znači neću skidati puno, osjećam se dobro, sve sam poboljšao sam iskreno, poboljšao sam trening, poboljšao sam, puno radim na rvanju na džiu-džici, Joksa je ljubičasti pojas džiu-džici, ali ja ovdje sparingove s momcima iz Kimura i BJJ-a, tu su Gile, Mirza, Buli, to su sve momci koji su, Deki Zabunović, to su momci koji su crni, brown i ljubičasti pojasevi, znači ako radim s njima mogu da radim i sa Joksom, tako da verovatno svi očekuju da ću ja raditi stand-up 3 runde sa Joksom, ali verujte mi da uopšte ne prezam od toga da uđem u bacanje i da prevedem borbu u parter. Tako da, u suštini, opet Joksa iznenadio u poslednjem meču sa Milanom, svi smo očekivali da će on tražiti borbu u parteru. Joksa se potukao, sve oduševio. Joksa je radio na nogama rundu i po, kad je dobio priliku, on je spojio, bacio, tako da momak pre svega psihički stabilan. I to je po meni njegova najjača osobina, a smatram da istu tu osobinu imam i ja, tako da smatram da će pobediti onaj koji bude želeo više tu pobedu. Volja će, što kažu, pobediti. Što se tiče, negdje sam pročitao da je kao moja prednost iskustvo. Ljudi, ja sam bio prvak države u A klasi 2014. i 2015. amaterski šampion države. Joksa je bio 2016. ili 2017. sad lupa, možda bio jednom, dva po tri put, nemam pojma. Znači ni ja ni on nismo pali na taj Megdan s neba, nego smo to zaslužili radom i time što smo do sad postigli na tom amaterskom profesionalnom nivou, tako da će sigurno... A i nekako u toj kategoriji, zajde da kažem, ove borce koji su sad rade KSV, vi ste tu najveća imena od slobodnih boraca u ovom trenutku. Da, može se tako reći, tako da nadamo se, ja se iskreno nadam se pobedi i nadam se potpisu neke velike organizacije sljedeće godine. Možda to bude baš KSV, ja se nadam. Meni je KSV, ja sam izražio želju još davno da mi je KSV najveća želja i čak prečao i od UFC-a i od Bellatora, ali vidjet ćemo, ako prava ponuda bude došla u pravom trenutku, što da ne. Kako si, za malo ti se osvali želje, kako si rekao, malo ti falilo za taj KSV, šta se tu dogodilo? Pa jeste, nešto je bilo nekih spekulacija, nekih govorkanja, ali na kraju se sve izjelovilo, tako da ništa, šta da radimo, ništa, idemo dalje, treniramo, radimo na sebi i doći će KSV opet, možda čak i u Beograd. Prvo imam Joksu ispred sebe, prvo da preskočim to, ako Bog da bude sve kako treba, pa ćemo onda da razmišljamo o daljim nekim planima. Za kraj, Mare, poruka za ljude koji razmišljaju da li da kupe karte za Megdan? Pa poruka za ljude, kao što sam već rekao, ljudi, kupujte karte na vreme, jer u suprotnom ćete propustiti spektakl. Ja garantujem da će moj meč biti vatreno, da će pucati, doćemo naoštreni i konkretni i ja i Joksa, znači doćemo da pobedimo obojica. Iz mog tima nastupaju i Vaso će biti verovatno main event, nastupa Igor Krstić, naš kondicionalni trener, coach Grle, protiv Nenada Milanova, također iz CDS-a. Pripreme napreduju odlično, guramo ka tom Megdanu, tako da eto, bliži se to, pa ćemo se vidjeti u areni. Hvala ti puno, Mare, na ovom intervju, želimo ti puno sreće i neka bolje pobedi. Sve najbolje. Pozdrav, također.